mogu da napomenem da je ovo drugi festival piratskog ćilima koji pokušavamo da to bude jedna tradicija i to vrlo lepa tradicija. Tako je, imamo dve radionice, likovnu i radionicu tkanja, ali istovremeno i dve postavke. U prvom delu galerije je postavka sa piratskom sobom i sa minderlukom koja je asocira na turski period. U drugom delu galerije su primerci za Hilandar, znači već godinu dana se Udruženje za zaštitu tkanja radi primerke koji će biti poklonjeni Hilandaru. U pitanju je trpezarija hilandarska koja je urađena na novo i oni to je po njihovim dimenzijama, po njihovim zahtevima sa jednim jedinim motivom, a to su gugutke na direci i mislim da će biti zaista zadovoljni. To je poklon grada od nekih 30 kvadrata. Upravo smo želeli da publika vidi o čemu se radi, kako to izgleda i šta će nas na kraju predstavljati u Hilandaru. Ovo drugo je nešto, eto da podsjetimo ljude šta je u stvari piratska soba i ovih 5-6 dana družit ćemo se i sa tkaljama i sa decom koja rade svoj leteći ćilim. To je ta likovna radionica, u pitanju je ćilim koji će biti dužine 8 metara, iza toga ćemo imati tu izložbu i sve će biti u narednih 10 dana u znaku ćilima. Opet jednu lepu postavku imat ćemo i u dvorištu arhiva 26. na zatvaranju ovog festivala. Tu ćemo predstaviti sve primerke iz muzeja. U pitanju su šestaci, trudit ćemo se da bude nešto drugačije nego prošle godine, a već naredne treba razmisliti o koncepciji. Pretpostavljam da će to biti malo drugačije postavljeno, možda tematski, možda sasvim drugo, ali eto, ideje će postojati i samim tim ćemo napraviti nešto novo.